Kako si zove? Molim. Alo? Molim. Miroslave? Molim. Mirko ovdje, podrum ti dole ubijaju. Ubijaju? Aha. Ko? Ajde siđi, pa ko, otkud znam neki mladići, ajde siđi. Čuješ? Ja. Ajde siđi on. Alo? Alo? Miro? Alo? Alo? Si bio? Ko? Pa dole. Pa koga zovete? Koji je to broj? Alo? 48 387. Pa što ti javljaš? Molim? Pa što ti javljaš? Pa ovo je moj broj. Ko je bre? Ovaj broj što sam ti kazao. Koji? 48? 48 6? 387. Ti? Doni u slušalicu, ne čujem te. Alo? Alo? Čuti me. Duni to. Molim? Duni ne čujem. Jače malo. A ko vam treba? Alo? Alo? Šta se ovo slabo čuje? Alo? Okreni nulu. Čekaj da pali slijedu. Upali. Koga trebate? Alo? Čekaj nulu da krenem. Ajde. Evo. Alo? Alo? Sad, jel me čuješ? Čujem. Jel te čet... Alo? Alo? Pa Duni, čuje si ti, alo, Duni. Mora slabo ja čujem kad duvo. A? Slabo čujem kad duvo. Jel ti tu žena, bre? Jeste, Pa- koja ti žena treba? Zove bre nju nek Dune, bre, to, bre. Pa ko ti treba? Pa ti? Pa ko sam ja? Kako ko? Molim? Pa znaš ko si? Ja mi se čistine, nisam ja onoga ti što trebaš. A? Nisam ja onoga ti što trebaš. Alo? Alo? Pa šta? Čuješ ti? Pa slabo, Duni malo, ja duvam. Ajde još jednom. Da čuješ kad duvo? Još jednom, samo Duni čujem, ajde. Dobre. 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 Jeli? A? Jel spavaš? Spavam. Kako spavaš kad pričaš sa mnom? A? Jeli, ko je to? Ne znaš? Kum tvoj. Kum? Kum. Kum Boža. Kum Boža. A? A šta treba? Pa Duni. Još jedan put. Alo? Komšinice, jel ti tu čovjek? Probudi ga u kolama, nešto čačka dole. Dobro. Zovi ga, daj ga na telefon. Ne znam. Znaš, oko kola ti dole čačkaju. Tu staneš da ideš. Pa ne znam neko. Ko je to? Milinko. A, Milinko, ti si dobro. Molim se. Alo? Molim. Je li povato? Koga? Pa ove lopove što smo oko kola čačka. Koje lopove? Gde ste vidjeli lopove? Pa oko kola, gde? Znaš kako ste vi vidjeli? Pa kako iz helikoptera. A iz helikoptera, da niste vi to? Šta? Da niste vi rekao tamo. Za koga ćeš ti da glasaš, mada? Aha, što se tebe tiče za koga ću zaglasati? Što se mene tiče? Da nećeš za ove četnike? Pa šta tebe to interesuje? Šta me briga? More, Jebe mi tu dupe tebe. jebi se pa se separat. Molim. Autobuska Malinko. Dobro jutro. Dobro jutro. Hoćeš ti mi reći autobus za Mojmilovo, kad ima? Da? Mojmilovo. Ja ne znam, stvarno prvi put čujem za to mjesto. Gde vam je to? Mojmilovo. Nikad nisam čuo u kom je pravcu to? Prema Kraljevu tamo pa iza. Mojmilovo. Ne znam, verujte, do Kraljeva mogu da vam kažem kada ima. Imate recimo sada u 6 pa u 7. Ne znate gde, a može i moj... Ne, prvi put sam sada čula od vas. Evo, radim 20 godina ovde, nikad nisam čula za to mesto. Mojmilovo. Ne Mojmilovo. Nego? Mojmilovala. Doviđenja. Ćao. Da, molim. Dobro jutro. Dobro jutro. Da li Anicu mogu da dobijem? Anicu, ako je traži? I ovo ovdje. Može. Da? Šta radiš? Škaf. Ajde, dođi skuš kafe. Ja ne mogu. Ajde, nema se džuri. Ajde ti da čuješ nešto, ima da umreš kad budeš čula. Ajde. Ajde, požuri. Ajde. Kafe. Alo? Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Treba mi Milinka. Ko? Alo? Da, izvolite. Tu čovjek, bre, skinem mu tača dola. Što on treba, ko on treba? Alo?
Da, ko vam treba? Jel čujete? Čujem vas odlično. Koga trebate? A dovoljite malo u slučaju. Što da to vam čuje se? Ja vas ne čujem, alo? Halo? Kažite koga... Da, molim. Dobro jutro. Dobro jutro. Da li Anicu mogu da dobijem? Anicu, ako je traži? I ovo ovde. Može. Da? Je? Šta radiš? Spav. Ajde, dođi skuš kafe. Ja ne mogu. Ajde, nema si džuri. Ajde da čuješ nešto, ima da umreš kad budeš čula. Ajde. Ajde, požuri. Ajde. Alo? Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Treba mi linka. Ko? Alo? Da, izvolite. Tu čovjek, skidam mu tača dole. Što vam treba, ko vam treba? Alo? Da, ko vam treba? Jel čujete? Čujem vas odlično. Koga trebate? A dovoljite malo u slučaju. Što da to vam čuje se? Ja vas ne čujem, alo? Halo? Kažite koga trebate. Ništa se ne čuje. Halo? Da, kažite. Kod nje se ništa ne čuje, druže. Pa kažite koga trebate. Toliko hitno. To toliko hitno. Alo? Samo moment. Da, kažite. Alo? Da, izvolite. Šta da radimo se, kako da stupimo? Dunite... Halo? Alo? Da. Sad vas čujem. Ajde, kažite. Opet ništa. Okrenite nulu ako me čujete. Ja, čekajte, u mraku sam da pronađem nulu. Jel čujete sada? Alo? Da, kažite. Jebem tu dupence. Halo? A me čujete? Ja vas odlično. Jebem tu dupence. Idiota jedan. Molim. Alo? Da, Dobro jutro. dobro jutro. Komšija? Koji komšija? Ko je to? Pa da li ste pogrešili koga tražite? Jebem tu dupence. Pobogu. Šta pobogu? Sabajla, a? Rano ti. Ko ste vi? I koga? Aca ovde, brat. Pa pogrešili za 47667. Aca. Aca ovde. Alo? Da? Aca. Pa koji je Aca? Što ti na kurac baca? Marš baraba. Alo? Molim. Komšija? Molim. Šta je bilo za kola, noće? Šta je bilo za kola? Ništa, bre. Ništa? Ništa, stoji sve onako što ono. Sve ono, a? A dobro. Pa no, nemam pojma, sad će da vidimo dole da li nema nešto drugo. A? Sad će da vidimo ponovo. Ali idemo na posao. Pa moramo. Na šta moramo, dobro. Ajde. Ajde. Hoće. Ženu, nemoj ćeriti. Ženu. Ko zna, možda neka ponjava, a? Možda neka ponjava, njegova žena. Molim. Novice? Da. Bem ti ženu. Ako. Molim. Dobro večer. Alo? Da? Dobro večer. Dobro večer. Treba mi Ljubiša. Ko je to? Komšija Mija ga traži. Jel ste vidjeli, Mico? Aha. Hitno nešto, molim vas. Što? Pa izgleda nešto što oko kola čačkaju, točko izgleda skidaju. Izgleda nešto oko kola točko skidaju. Kome bre? Vama, dajte ga. Ljubiša! Brže. Kad si došao, Mija? Pa sad sam došao, sad samo što sam stigao. Sad sam vidio. Njegov crven auto ovaj, vaš? A pokriven? Pa jeste. Odi bre. Mir da znate, Ka? Ljubiša, Ka? siđi dole, Mija ovde izgleda ti točkovi skidaju. Alo, Mico, šta je bilo? Evo ga bre, sišao. Sišao? Aha. Aj sad ću ja ti izaći. Idi, molim. Alo, Oj. Mico, A? šta je bilo? Ja sam. A šta je bilo? A? Šta je bilo za kola? Pa izašao Ljubiš, izlazio. Pa je bilo nešto mi, nema dece bre. A? Pa nema, niko izgleda pobegli mogu. Pa nema. Ja podviknu, on još nije bio ni sišao. Šta kaže? Pa ne, uziman kaže sneg s kola. Uziman, pa ja sam vidio. I nešto oko kola Nema, kaže to... niko, samo jeste, kaže skidan sneg onako, ali nema niko. A ne čačkali nešto dole, da li benzin, da li točak, ne znam. Tako kaže stoje točkovi. Dobro. Ste legli? Pa jesmo. Izvini. Da ne izlazi? Pa ne znam bre, ovo opet tu se muvaju, šta da radi? Ha? Pa nek izađe opet, neka vidi. Pa ne znam. Daj do tega, on siđe dole. Daj nek siđe, ve, ja ću sada podviknem. Pa izađe, on malo pre kaže nemate.
Pa ja podviknu, ja rekao, on si vratio već. I obre, išao dole, kaže, ja se skidam sneg. Jeste, pa vidio sam ja da skidam sneg. Ali nema nikoga, kaže. Aj, siđi ti sad. Pa ja, sad ću ja. Aj, siđi, evo, silazim ja odmah izlazim ovdje. Ajde. Ajde. Alo. Alo. Da, Stepo, jedi govno. jedi, Jebem tu dupe. jedi, Jedi govno. jedi, Jedi govno. jedi. Jedi govno. Aha. Aknem ti ga. Pederu. Sirovino, neobrađena. Usjebem te. Znaš da ćeš... Možeš ću ti ubim šuta, za koga ćeš da glasaš? Što te briga? Pa šta me briga? A znaš ko je ovde? Uf. Šta uf? Šta je ovo? Idemo da te upalimo u kuću. A? A? Aha. Sad ću ti napravim požar pred vrata. Hoćeš. Šta hoćeš? Jeli? Za koga će da glasaš? To je moj problem. Šta, koji je problem? Za koga priča brzo? Šta? Alo? Da? Jedi govno. Jebem te govna. Jedi govno. Jebem ti mater. Jebem ti dupe. Ližeš mi muda. Pobožiš mi, obrstiš mi bulju. Ližeš mi muda. Ližeš ti meni jajca. Dobro večer. Dobro večer. Ajde da pišeš. A? Aknem ti ga, ajde da pišeš. Molim? Opalim te golim, ajde da pišeš. Ma nemoj. Da. Ujebate se ti na god. Da, jedi govno. Uteram ti ga. Utoram ja tebi ženi. Našu pizdu mater. Pedaro. Jebi se. Op. Nije mnogo da nema. Op. Znaš ko je? Ne znam. Mika. A? Aknem ti ga. Zavidjela. Pusti pomadi. Molim. Alo. Da? Da vas pitam nešto. Peć. Jebem te u dupe. Molim? Jebem te u dupe. Jedi kurac. Jedi govno. Da, Komšija, molim. šta je bilo za ono? Da. Za kola, šta je bilo? Ha? Evo opet bre neki čačkavi, jebe mi mleba. Ko tačka? Šta Pa nemam pojma. Ha? Nemam pojma. Ja vičem, oni ništa. Šta vičeš? Pa vičem, šalajte to! Oni ništa. Pa mi geto pičku ni štačka, ko ti kurac. Pa? Gaza bele nami, neki se samo mulje da mu familiju pičku otku znam. Pa mulju se, ja sam gledao bre, ja kažem, šalajte to! Ništa oni. Da li staču benzinu, ja vidim neku kantu. Ha? Ja vidim neku kantu, da li staču benzinu, ja ne znam. Gde? Pa ja ne smijem sam da izađem. A gde vidiš? Pa bre, kod tvoj kola bre. Kod mojih kola. Pa kod tvoj. Ne znam šta da radim. Da li idem da im podviknem? Ha? Da li idem da im podviknem? Će si laziš bre ti? Pa podvikli me, kod ti kurac igra. Pa ja sam rekao bre, šta ide to oni, ništa. Samo pogledaš. Pa jeste bre, to mi komšija. Ha? Pa to mi komšija bre, ništa. Ja ne smijem sam da izađem. Koji ti komšija, bre? Ma ovdje je moj drugar. Od koga ti znaš? Pa znam, moj drugar tu kod mene, evo ga ovdje. Ha? Pa evo ga ovdje kod mene bre, ja sam i njega pozvao. Ne znam šta da im radim. Šta si ga pozvao? Pa kod mene tu čovek. Gdje je kod tebe? Pa kod mene kući gde? Što kod tebe? Pa došao kod mene čovek bre, ja sam ga zvao još. Iz druge smene smo došli. Nego tvoj crven auto ovaj bre, sneg skidan gore i da li oko točkova ili oko benzina, ne znam šta radi. Pa šta? Pa ništa šta, će da siđeš. Gdje da siđe? Pa dole da vidiš i pred zgradu bre, šta ti je? Pa čoče, kako došao kod tebe? Ko? Ti kažeš došao kod tebe neki čovjek. Pa kod mene tu čovek bre došao nešto bre poslovno. Pa šta? A bre ispred zgrade ovde bre ja sad podviknu bre. Neki mladići bre da li staču benzin ili skidaju točkovi. A koji ti je kurac, bre? Ne mi razumeš ti šta ti ja pričam bre? Šta mi pričaš? Pa izgleda da ti kradu benzin ili skidaju točak nešto rad bre. Pa ko me to zove, bre? Oko tvojih kola bre. Pa ko me to zove, bre? Pa Mita. Ha? Pa Mita bre. Koji Mita? Nije Mita, ti ne čuješ. Pa koji Mita, bre? Mija bre, Mija bre, Mija. Mija? Mija prizemne, šta ti je bre? Pa daj da dođem tam kod tebe da vidim što te raste, ja tvoje da vidim. Pa dođi bre. Pa dođi, ja opet dolazim, tebe nema. Pa ja sam mislio ti se vratio.